I evo nas, ponovo smo među nama. Kome se izdaju državne nepokretnosti? Ko sme da koristi srpske vile i kako? Ko sve može da bude klijentela koja iznajmljuje objekte? I mogu li se državne nepokretnosti prodavati? Među nama su Strahinja Sekulić iz Agencije za restituciju i Nemanja Nenadić iz Transparentnosti. Lepo je što ste među nama. I odmah ćemo da krenemo od priče koja je ovih dana ponovo na naslovnim stranicama raznoraznih novina. Pričamo dakle o vili Boru koju je živela Jovanka Broz. I svi znamo kakva je situacija bila sa tom vilom dok je Jovanka bila živa. Nikad se nije bilo novca, nikad se nije imalo ni izgleda ni volje da se u nju uloži. A evo sada smo 27. augusta. Ana Brnić je rekla da postoji mogućnost da se ta vila renovira i da se koristi u državne svrhe i da tamo bude srpski premijer. E pa, baš pitam. Da li vas je to iznenadilo? I odakle nam taj sada državni novac, ako ga nismo imali sve ove godine? Pravo da vam kažem, nije me iznenadilo da se razmišlja, jel da o takvom jednom rješenju ima i neke logike da kogod je premijer da koristi takve reprezentativne objekte, svojevremeno da li je to Đinđić ili Koštunica, već ne znam ko je. Negde u to doba je bila priča o seljenju u vilu. I to je pravdano bezbednosnim razlozima. Tako da, sa tog aspekta zaista ima smisla da postoje unapred opredeljene kuće u državnom vlasništvu gde će živeti najviši državni funkcioneri. Ali to onda treba da bude pravilo. Znači, ne nešto što se rešava ad hoc kada se promeni ličnost premijera ili ličnost predsednika, već da se zna da je upravo ta kuća mesto gde će živeti svaki budući predsednik ili premijer dok mu traje mandat. Mi imamo, nažalost, neka iskustva sasvim drugačija, gde nakon prestanka mandata te predsedničke ili već čije su premijerske vile postaju, ulaze u neki drugi režim, nastavlja se njihovo korišćenje i posle mandata ili čak prelaze u privatno vlasništvo, tako da očigledno je da nismo te stvari još uvek uredili kako treba. Zašto se Strahinja vi sa nama? Zato što ću vas prvo pitati, i mada mislim da se to već zna, ova vila, vila Bor, nije bila predmet restitucije. Nikada. Nije nikada. Ali su neke druge vile, evo baš o kojima sada... A mogu samo da vam kažem šta je bilo, zašto nije renovirana ova kuća Jovanke Broz? Zašto? Zato što je za nju napravljena nova kuća, potpuno nova kuća, a koliko sam ja čuo i mislim da su mu i pouzdani izvori, ona nije želela da izađe iz te kuće koja treba da se renovira. Tako, bila je volja i onda, niko nije sporio, pitajte ljude koji se bavili time, nego je bilo jedno razumevanje. Znači, nije tačno da država nije htela, niti je držala bilo koga u neljudskim uslovima, nego je bio problem sa korisnicima, nisu hteli da napuste. Znači, je bila napravljena nova kuća za nju. E, sad mi odgovorite, ova kuća nikad nije bila predmet restitucije. Nije, nije. To je, dakle, državna kuća od samog početka. To je sad rezidencija predsjednika vlade. Dobro. Ali postoje vile koje jesu bile predmet restitucije. Pa kuće, šta sad vile? I kuće i vile. Pa dobro, čak i je sporna i vila koja je kasnije otkupljena 1999. godine. Sad govorimo o vili Mir, koju je otkupio porodica vila. 70. godine je započeta gradnja, a 79. godine je završena. Zemljište koje je kasnije pri... I ona ima i danas svrhu rezidencije. Znači, to je bila namena danas. Zato Milošević otkupio tu vilu. E sad, plac na kojoj se bi je pripadao nekadašnjeg gradonačelniku Beograda Savčiću, koji je to poklonio svom zetu Acoviću. I tu postoji još jedna kuća gde postoji restitucija na tom placu. I to je malo čudno stanje. Polovina kuće je kupljena od bivših vlasnika, a polovina je još uvijek u državnom vlasništvu. I to jeste predmet restitucije i kad bude odluka, obavezit ćemo javnost. Kako to onda izgleda? Kada je nešto kupio neko? To je situacija... A predmet je restitucije, šta onda? U periodu negde do 58. godine, pošto su nacionalizacija objekata, kuća, poslovnih stanova, nije bila posle rata. Posle rata je bila konfiskacija i to u vrlo malom broju slučaja, odnosno na broju, odnosno na oduzetu imovinu. Ovde se radi o nacionalizaciji 58. godine i do tog perioda država je morala, kad bi tražio neki objekat, pre svega za ambasade, strane ili za neke realizacijalne objekte, da to kupuje od privatnih vlasnika. Raznorazni su tu teorije zašto je tako. Jedna od teorija da do 58. godine, pošto smo bili bliski sa
sa Amerikancima, bili smo u sukobu sa Sovjetskim savjezom, da nismo smeli da sprovodimo nacionalizaciju. Ali tu postoji jedan problem. Ljudi koji su tad prodali svoje kuće, njihovi potomci tvrde da oni to nisu radili slobodno. Nego su bili prinuđeni. Da su bili prinuđeni. I da su dodavali za male pare. Tako da zakon predviđa situaciju da ljudi čiji su preci prodali kuću, ako mogu da dokažu, to čak se i može dokazati, da idu na sud i da se dokaže da cena koja je plaćena nije bila adekvatna. E sada. Ako sud utvrdi da je razlika u ceni bila drastična, onda će doći na obeštećenje kod nas. Sad dolazimo do prave stvari. O državnim vilama brine DIPOS. I dan danas brinuo je od uvek. Jel brine ili ne brine? Ja mislim da ih održava. Da li brinu, to vratno direktor brine, a oni vratno održavaju. Zašto kažem brine i da li održava? DIPOS i Agencija za restituciju je u jednom trenutku, kad je reč o jednoj vili, bila u ozbiljnom sukobu sa DIPOS-om. Jeste to završilo? To je bilo 2015. godine. A sad da budem, sve smo te bitke dobili. U zakonu postoji jedno ograničenje. Kaže se da diplomatska konzularna predstavništva nisu predmet restitucije. Postoji jedan spisak tih objekata. E sad, DIPOS imao stav da gde god DIPOS upravlja, pa makar to i ne bilo diplomatsko predstavništvo, da to ne treba se vrati. Ili da je upisan čak kao korisnik. Međutim, to smo doneli odluku o vraćanju i to je sud potvrdio. Još uvijek postoji ta neka tenzija među nas i njih, ali mi smo to na sudu dokazali da smo u pravu. Ali je značajan deo tih objekata i danas je su ambasade i one se ne mogu vraćati. Samim zakonom je predviđeno da se ne mogu vraćati. Da, zakon jasno kaže da ambasade i diplomatska predstavništva... Ali recimo, ako otvorite kafanu u tom nekom objektu DIPOS-a, kafana nije ambasada, to je logično, je li? Ili škola nije ambasada. I onda smo to objektu vratili i te odluke su naše potvrđene. Da, vi sad govorite o ambasadama koje su smeštene ne u sopstvenim, ne u zgradama koje su u vlasništvu tih zemalja, već u zgradama koje su u vlasništvu naše države, praktično, kojima se to iznajmljuje. Ali, mislim, pazite, bez obzira sad na restituciju, neke, taj DIPOS će postojati ili postojaće neke nepokretnosti koje su u vlasništvu države, i sa kojima se raspolaže na određeni način. Onda imamo mnogo veće pitanje kako se sa time upravlja i na koji način se... Da li je to poslovanje ekonomski isplativo, da li se može drugačije raditi, bolje? Imali smo izveštaj Saveta za borbu protiv korupcije pre 5 godina. Koji se upravo bavio DIPOS-em i načinom njihovog rada. Imali smo izveštaj i revizora državnog koji takođe imao ozbiljne primedbe na to kako se radi sa objektima, odnosno sa novcem koji pripada budžetu, odnosno nama svima. Ali od pre 5 godina ja sam bar pokušala da nađem bilo kakav izveštaj ili da pročitam bilo šta kad je reč o DIPOS-u i nisam uspela. Ako mogu samo jednu stvar, izvinite. Znači, jako se s DIPOS-om, moram da stanu u odbranu. DIPOS nije firma ili preduzeće ili koje već... Čija dužnost je da ima maksimalan profit iz objekata koje daje u zakup. Na vrlo specifično preduzeće koje omogućava prostor za potrebe ambasada. Oni to izdaju, ali njihovo i održavaju, naravno, ali njihov zadatak nije komercijalno kao što imaju to poslovni prostor i gradova ili opština, pa da maksimizira profit. Tako da treba sagledati da obaveza i razlog postojanja DIPOS-a i poslovnih prostora opštine i način poslovanja nije isti. To se razumemo, oni su dužni da obezbede, ali više su ranije bili... To bi stajao taj argument da oni iznajmljuju samo ambasadama i sličnim objektima. Ne kažem, ja kažem šta je njima cilj i zbog čega su postoje. Sad oni, pošto je došlo do jednog procesa da ambasade, konzularna odelenja, uglavnom kupuju ili iznajmljuju prostor ne od države, znači ne od Republike Srbije, došlo do promene, DIPOS-u se pojavljuje uslovno rečeno višak imovine, jer ljudi neće neke ambasade, hoće napraviti svoju ambasadu, neće da iznajmljuju od DIPOS-a iz raznih razloga. Onda se pojavljuje višak, odnosno kuća, poslovnih prostora koje oni izdaju, ali to im nije primarna
delatnost. Dobro, evo ovako, ajde da bude lakše i građanima. Nastavit ćete, mislim, sa vama pričam. DIPOS je nakon zakona o restituciji za vreme mandata Tomislava Nikolića, još koji, dakle, mi pričamo o onom zakonu 2014. godine, a tad je povučen... Ne postoji zakon iz 2014. Ne, tad je povučen. Imao zadatak da napravi spisak te imovine, dakle, spisak svega onoga što je državna, gde država ima zgrade, kuće, a to o čemu brine DIPOS. Mi ni dan danas nemamo taj spisak, iako je vlada 2016. DIPOS-u oduzela 118 tih objekata, a pre toga nismo znali čiji su, odnosno nismo znali ni šta se s njima radilo. I sada, uglavnom, to su i stanovi, i zgrade, i ulice, i vile, pa onda imate ulicu Pere Todorovića na Banom Brdu gde se živjeli raseljena lica, u diplomatskoj koloni nekoliko luksuznih vila, ulicama Beogradskog bataljona u Čakorsku, ulica Beogradskog bataljona stanovali se između ostalih Nikola Petrović, direktor elektromreže Srbije, Goran Đoković, stric našeg najboljeg tenisera Novaka Đoković i tako dalje. Dakle, mi smo nikada nismo saznali, ni sada nemate jasan spisak šta je to, koje su to naše vile i naše kuće. Ali gledajte, ako mogu... A sa druge strane, ne znamo ni kakvo je poslovanje. Čekajte, vi možete ovako ući u katastar koji je... Pa može čovjek da uđe za svaku pojedinačnu nepokretnost. Ne, pa onda ne koristite to dobro. Imate da pretraživanje po vlasniku. Ako je DIPOS vlasnik, vama će da naćete objekte koji su, kao što se upiše ime i prezime, pa ako postoji 10, ne znam, Petra Petrovića, pojavit će se 10. Tako da nije teško, sa skromnim znanjem tehnologije i malo katastra iz zemljišnih knjiga, da se proveri vlasništvo svih objekta koje se interesuju. Kroz pretraživanje. Ali kakve to veze ima sa ti? Mene ne mora ništa da interesuje. Mene interesuje čije su moje problem. Jedan je problem da li se zna šta je nepokretnost u vlasništu države i tu, koliko znam, ima problema. Možda vi, verujem da vi znate bolje. Republika Srbija pojavila se. Ali koliko znam, Republika Srbija kao takva još nije popisala svo vlasništvo u svojoj imovini. Ali dobro, da ne širimo dalje priču. Gledajte, nemojte mistifikovati spiskove. Vi, dobro, u redu, spisak... Zna se, čekajte, a kad se zna... Ali gledajte, katastar ima podatke... Ne moram ja da jurim po katastru, to je nešto što pripada meni kao građaninu Srbije. Da nisam građanin Srbije, možda me ne bi zanimalo. Ali me zanima po sporno. I vi ste Strahinja, mi smo svi ovde građani Srbije i hoću da znamo gde taj novac ide i ko raspolaže tim novcem. Najmanje je sporno šta je u vlasništvu. Znači dostupnim. Ko koristi računare, znači internet računar. Čak negdje mobilnim telefonom ovo se proveri. Pa dobro, može... To znači, moramo na činjenicama da zasnimo na spisak. Pa je li činjenica da država Srbija mora da zna šta je njeno? Je li to činjenica? Pa ne zna, Beograd ne zna šta je njeno. Pa bili ste pravobranilac grada Beograda, pa niste znali šta pripada Beogradu. Ja sam podneo zahtev za 11.000 objekata u Beogradu kada sam bio... I šta se desilo? Je se zna da je ti 11.000 čiji su 11.000 objekata? Svi su pripadaju gradu Beogradu. Zato što sam tad video da sva naša javna preduzeća, to je bilo 2011. Ne 11. ili 10. Nemojte ne završiti. I video sam da svi imaju spisak. To kaže mistifikacija sa spiskom. Pa nije mistifikacija, to ste vi tražili kao državni gradski pravobranilac koji je tada štitio moj novac. I dobio sam za 10 dana. A kako ne možemo da dobijemo DIPOS sa 5 godina? Ali ako vam DIPOS ne daje, ne da. Dobro, ljudi, nije samo u evidencijama nepokretnosti. Problem je u tome kako se dolazi do tog iznajmljivanja. Znači, to nisu... Ma nemojte sam da nešto mogu žaviti. Počeo sam pričati o evidenciji, pa onda o poslovanju. Ako kažem evidenciju u katastru, a poslovanje... Evo, sad ćemo pričati o poslovanju. Je u APR-u. A evo, pričamo o poslovanju, čovjek se bavi time i mislim da zna. Pa ne u APR-u i pišu tamo podaci, finansijski izveštaj. Dobro, kako poslujemo? Kako veze ima APR? APR pokazuje da li oni posluju pozitivno i negativno. A finansijski izveštaj? Suštinski problem. Čekajte, finansijski izveštaj? Suštinski problem, suštinsko pitanje raspolaganja državnom imovinom jeste to na koji način se dolazi do toga, ko će da iznajmi taj prostor, u kojoj proceduri se to iznajmljuje. To je suštinski problem zato što država ne postupa na način da otvori nadmetanje u potpunosti kako bi dobila najveću cenu. Ja razumijem ovaj argument koji ste vi rekli. Ako je poseban interes da bude neka ambasada, odnosi sa drugom državom i tako dalje, tu naravno nema spora. Ali nisu svi objekti kao što rekli ste takvi. A gde nije sprovedena procedura? Slučaj 1, 2, 3... kuća, ne znam, neka adresa. Hoćete da kažete da su sve te kuće oglašene da se nadmeću ko hoće da zakupi i da onda daju onome ko da najveću cenu? Ne, ja samo kažem, kad nešto tvrdim, onda ja to dokažem. Evo, mogu ja, nešto sam pronašla.
Ali mogu ja samo strehanje? Nešto sam pronašla. Evo ovako, kada je u pitanju restitucija, koliko vila koje su bile u državnim vlasništvu vraćeno potražiocima i koliko njih je tražena restitucija, kaže, zgradu Argentinske ambasade u Knez Mihajlo 34 potražuje naslednici Branka Popovića. Je li to tačno? Njima je vraćeno. Predratnog arhitekte, dobro. Zgrada u Kneza Miloša... Sam bila se zove ta. Je li zgrada u Kneza Miloša 72 u kojoj ambasada Mjanmara takođe vraćena? Nije zato što je predviđeno za, koliko ja znam, Burme, još uvijek je sačuvana predviđena delatnost ambasade. Ne razumem. Prazna je. Ali tu postoji neko ko potražuje. Evo, porodica Teokarović. Ima, ali kažem, za sad nema uslova da se vrati. Dobro, znači postoje. Ko što ima u Knez Mihajlovi je bilo, pa smo vratili, a ovdje nema. Dakle, naslednici Veljkovića, dakle, nekada većinskih vlasnika banke Vračarska zadruga, zainteresovani za zgradu na uglu Krunske i Kneza Miloša, koja je turska ambasada. Isto. Šta se desilo? Ista situacija. Ista je situacija. Da. Dakle, postoje ti objekti, pa zato pitam, je li to isto za to odgovoran DIPOS? Da, da. Da. Znači imamo neke objekte koji su nam sporni i za koje ne znamo ni kako će se završiti. A imamo i one koji nema, ne postoje. Zna se kako se to završi. Mislim, tu je, hoću da kažem, tu postoji procedura. Zato pitam, a pitam ponovo zato što znam da se čovjek time bavio, pa zato pitam njega pre svega. Dakle, je li moguće da mi kao građani Srbije nemamo pravo da znamo u svakom trenutku, odnosno da je DIPOS dužan da nam kaže i da nam pokaže šta je to što predstavlja i moju imovinu kao građanina Srbije? Je li to legitimno? Mislim, naravno, su dužni da daju informaciju ako im se traži. To je problem. I koliko se sećam iz ovog saveta, ovog izveštaja pre 5 godina, upravo je bio problem jedno vreme da se prikupe informacija. Kasnije je bio problem što su... Mislim da su ljudi iz saveta imali probleme zato što su objavili ko su zakupci. Tako je. Tako da pričamo se meničenje da je to nije podatak koji bi... Da li nešto što je vlasništvo DIPOS-a, odnosno nije vlasništvo, nego je DIPOS taj koji brine? Korisnik, to se nešto meni. Tako je, on ne može biti vlasništvo. Suštini je to država je vlasnik. Da li preko DIPOS-a, da li samo? Da li to može da bude prodato? Naravno da može, ali je tu problem što... se čini ponekad, možda neko zna, ali ovako spolja gledano nije baš jasno šta je ideja. Dakle, da li je ideja da se država liši svih objekata koji trenutno nisu potrebni za potrebe, eto, recimo, diplomatskih službi ili da budu reprezentativni objekti ili objekti da će živeti najviši funkcioneri. Dakle, nego se čini kao da se ta prodaja vrši u nekim mahovima kada to odgovara možda aktuelnim zakupcima. I čini se također da aktuelni zakupci imaju prednost. Možda gospodin Sekulić bolje zna to, ali to je utisak koji se ostavlja... Da se vratimo na princip prethodno izložen. Ne možemo, zato što imamo vremena. Samo me zanima da li imaju prednost. Odakle, ja kad nešto tvrdim, vi tvrdite. Kad tvrdite, onda treba nešto da kažete. Ja kad ne znam, ne znam. Ja mogu samo da pretpostavim. Da li neko ima prednost na nekom... Ne znam. Je li ima prednost? Kako da znam? A sad ću da vam kažem. Ali ako otvrdi, taj treba dokaže. Pa ne, Strahinja, sad ću da vam kažem. 2014. godine, dobro znate pošto ste u tome učestvovali. Dakle, postoji predlog zakona. I Toma Nikolić ga je povukao. Zato što je tada predlog bio, predlog države, odnosno DIPOS-a, da pravo preče kupovine imaju zakupci u tim objektima koji su vlasništvo države. I taj zakon nije izglasan? Nije izglasan. I onda se ponovo pojavio pretprošle godine kao malo modifikovan, gde takođe postoji mogućnost da ljudi koji su zakupci toga imaju blagu prednost. Ne znate za to? Za prvi zakon znam kad je odbijen. A za drugi ne znamo, pa malo je bio od oko 1. marta onako. Nije ovakav, nije onakav. Ali kažem, ne može, ja samo ne volim. Ne, samo sam to htjela da kažem. A priori sad, ako negde ima nešto... Ja znam, toliko puta sam gostao kod nas. Kad nešto tvrdim, ja to i dokažem. Pa ne, zato kažem, malo pre ste tvrdili, pa mi je malo bilo čudno. Pošto nije tačno da nije bilo želje, a ima je još uvek da pravo prodaje, odnosno kupovine nečega što je državna imovina, imaju oni koji su u tom trenutku zakupci. Ti zakupci dobro znamo, pošto vi to bolje znate, zato ste i ovde došli, zato što su slične situacije bile i za one koji su morali i restitucijom, odnosno imali pravo zakonom, da vrate svoju imovinu. Ja sad pričam samo
bila restitucija, mi smo uspeli u restituciji. Znači, gde su ispunjeni zakonski uslovi. To je lepo. Da li su nekom svidjeli, ne, nije bitno. I bit će tu problema. Pričat ćemo mi o restituciji, pošto i ona ima svoje takođe odugovlačenje i ove koeficijente. Sad nema vremena i oni su problematični. Ali sam prosto htjela da rešimo pitanje oko ovih vila. Nije to tako baš kao sve je tu, piše u katastru, pa piše u katastru, skoro ništa i ne piše. Mogu nešto samo dodam, jer nije ovde samo DIPOS u pitanju. Država, inače, kada raspolaže nešto i kada vrši prodaje ili iznajmljivanje, ne trudi se onoliko koliko se trude privatnici koji prodaju svoju imovinu ili iznajmljuju svoju imovinu. I vi ako otvorite, recimo, oglase Grada Beograda ili Republičke direkcije za imovinu, tamo ćete naći ono što mora po zakonu da se objavi. Katastarska parcela, ta i ta, kvadrata, toliko i toliko. Ali nemate ono što će objaviti svaki privatnik kad prodaje svoju imovinu, neke fotografije da pokaže kako je to lepo, kako je to vredno, koje su mogućnosti ulaganja. I onda čak se desilo, mi smo nedavno intervenisali, bio jedan oglas o prodaji neke bivše vojne imovine, gde je stajalo u oglasu da je nekretnina opterećena dugovima koji padaju na teret kupca. Bez preciziranja o kojoj visini dugova je reč. Zamislite takvu prodaju. Ko će, osim onoga ko ima insajderske informacije, treba zvati telefon. Znači, da li tako radi prodavac koji hoće da što bolje proda svoju imovinu? Ne radi. Nego šta? Ne radi, nego objavi tačan podatak. Pa onda ne znate. Ali kao kupac onda znam šta se događa. Naravno, kod svih prodaja idu tereti. Moramo znati jedno i drugo. Ali tamo piše uvek, ja znam, piše za sve informacije imate kontakt osobu tu i tu. I onda pozove telefonom, kažete, halo, dobro, da. Mislim, pretpostavljam da bi bilo lepo da država ponekad samo... Vojske prodaje su toliko rigidni da je to strašno. Dobro, ovako, ja predlažem da, mislim, Strahinja, inače ćemo pričati na temu restitucije, pošto se i ovde dosta toga probili su se rokovi. Pa konkretno je bilo, boga mi, ono što je... Ovo je bio small talk. Ovo je bilo apsolutno konkretno, sve nam je konkretno jasno, Strahinja. Hvala lepo što ste bili među nama.